U Bugarskoj Emirolio ima tri ogromne fabrike, to su ogromne fabrike koje upošljavaju oko 2800 radnika. Znači, to besprekorno funkcioniše, to je najsavremenija tehnologija, roboti su prisutni kako u proizvodnji, tako u magacinima. Znači, stvarno, da nisam otišao, ne bi verovao. Čime se bave? Sve su u Slivnici ili? Ne. U Slivnici dve fabrike i 26 km u Slivnici u gradu Jambol je još jedna fabrika koja je potpuno nova, koja je 2005. godine počela da se gradi i gde je potpuno nova oprema, sve novo. I šta on radi tamo? Tamo je potpuno zaokružen proces proizvodnje, znači od najobičnije sirovine počinje da se pravi vlakno i na kraju dolazi do tkačnice, da, preko predionice, to je puno laboratorija, tu je sve zastupljeno, znači to treba da se vidi i ja bih stvarno voleo samo, ne znam koji procenat toga tamo što postoji da se prenese ovde u ovom gradu, mislim da će to i za fabriku i za grada bude veliki dobitak. Hotel 4 zvezdice. Pa dobro, to je sasvim normalno za... Vinarija, pa dobro, mi nismo bili u vinariji, obišli smo, znači prevashodni cilj posete je da se obiđu fabrike i da se vidi sistem rada, da se vidi način proizvodnje i taj deo je stvarno fascinantan, tu nema govora.